i Bibi idu u restoran. Danas je Bibi došla da se igra sa Pokom. Sa Lambertom i gospodinom Marfijem. I Minus hoće da se igra. Šašavi Minus. Svi mogu da se igraju. Poko i Bibi idu u luksuzni restoran. Lepo su se obukli. Šta se nalazi u Bibinom albumu sa sličicama? Bibi, Pipi, Ti, Bop. Šešir! Za restoran! O! Poko ima ideju. Poko, Pipi, Ti, Bop. Šta to crta? Ribu? Mali mač? To je kravata! U luksuznom restoranu moraš da nosiš kravatu. Svi su spremni za polazak. Poko ide trotinetom u restoran. Hoće da i Bibi ide sa njim. Ne, hvala. Bibi hoće da ide peške. Dobrodošli u luksuzni restoran. Gde je konobar? Dobroveče. Vaš konobar je Minus. Konobar je pas. Vaš meni. Šta ćete naručiti? Hvala. Konobar je doneo picu. Pica jastuk. Ravna pica. Poko ima još jednu ideju. Pica sa zelenim papričicama. Ne, hvala. Pica sa pečurkama. Poko
Poko hoće papričice. Bibi hoće pečurke. Poko hoće papričice. Bibi hoće pečurke. Papričice. Pečurke. Papričice. Pečurke. Papričice. Pečurke. Papričice. Pečurke. Poko, Bibi, jeste li dobro? Zabrinuti su. Nije im zabavno u luksuznom restoranu. Kada se smeješ, osjećaš se mnogo bolje. Znam da ste se zabrinuli. Oni vole različite stvari. I ne mogu da se dogovore. Šta ćete uraditi? Danas su Poko i Bibi došli u luksuzni restoran. Dve male pice. Različite pice. Papričice. Pečurke. Najbolji prijatelji zajedno uživaju u različitim stvarima. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Igra ceo svet i svaki ples je lep. Kad neko igru zna, ta drugu nek ti da. Argentina pleše tango, to je lepa igra jako. Kad imaš svoga para, tad vrtiš se polako. Igra ceo svet i svaki ples je lep. Kad neko igru zna, ta drugu nek ti da. U Japanu je lagan ples i spora je igra ta. Lepeze krase ga, to već svako zna.
ti samo slušaj bongo i bugalu galu. Igra ceo svet i svaki ples je lep. Kad neko igru zna, ta drugu nek ti da. Igra ceo svet i svaki ples je lep. Kad neko igru zna, ta drugu nek ti da. Vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji.